Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jedan veoma zanimljiv zadatak. Rešavamo ovu jednačinu sa razlomcima. Sa leve strane imamo razlomak, a sa desne nemamo razlomak. I onda jedan od načina kako možemo da rešimo ovu jednačinu jeste da i sa desne strane ovo 1997 predstavimo kao razlomak. Dakle, to će biti 1997 kroz 1. I onda imamo situaciju da kada je razlomak jednak razlomku, mi to dalje rešavamo tako što ih unakrsno množimo. Dakle, množimo ovako dijagonalno 1997 sa svim ovde dole. Dakle, bit će 1997 puta sve ovo dole što imamo 1 plus 1 kroz 1 plus 1 kroz x, da je jednako, pa množimo ovo drugo dijagonalno, dakle 1996 puta 1. Sad kad nešto množimo sa jedinicom, to je kao i da ga ne množimo, dakle ostaće ovde 1996. Sada kada posmatramo ovu jednačinu ovde, šta nam je nepoznato? Nepoznato nam je ovo, a to je drugi činilac. Kako dobijamo taj drugi činilac? Pa drugi činilac dobijamo tako što proizvod koji je 1996 podelimo sa poznatim činiocem koji je 1997. Dakle, možemo koristimo znak deljenja između njih, a možemo i da stavimo razlomačku crtu. Šta sad dobijamo? Sad dobijamo ovde jednačinu gde je praktično nepoznat drugi sabirak. Znači ovo ovde je nepoznato, to je drugi sabirak. Kako dobijamo taj nepoznati sabirak? Dobijamo ga tako što od zbira koji je 1996 kroz 1997 oduzmemo poznati sabirak, a to je ova jedinica. Tu jedinicu možemo i da predstavimo u obliku razlomka kao 1 kroz 1 i da proširimo sa 1997 ovu celu jednačinu kako bismo ovo 1 kroz 1 kako bismo ga doveli na zajednički. Dakle, imamo 1 kroz 1 plus 1 kroz x da je jednako 1996 kroz 1997 minus 1997 kroz 1997. Ovo bukvalno može i na istu zajedničku razlomačku crtu da se stavi, gore ćemo staviti minus, dole 1997. I čemu je to dalje jednako? Dakle, 1 kroz 1 plus 1 kroz x će biti dalje jednako. Ovo kad se oduzme 1996 minus 1997, to je minus 1 kroz 1997. Sad ove razlomke možemo da opranemo, dakle, pišemo ih ovako kontra i to će biti jednako, dakle, ovaj drugi će biti 1997 kroz 1, a kad imate nešto kroz 1, to praktično i nije razlomak, dakle, možemo ovde da skinemo te razlomke i onda ova jednačina dobija veoma jednostavan oblik, da je 1 plus 1 kroz x jednako minus 1997. Šta je nepoznat ovde? Nepoznat je drugi sabirak, njega dobijamo tako što od ovog zbira oduzmemo poznati sabirak. Dakle, imat ćemo da je 1 kroz x jednako minus 1998. Ovo možemo predstaviti u obliku razlomka kao kroz 1 i opet ćemo da ih obrnemo. Dakle, imat ćemo situaciju da x kroz 1 jednako minus 1 kroz 1998. A šta je x kroz 1? X kroz 1 je zapravo x. Dakle, imat ćemo da je naše rešenje zapravo da x jednako minus 1 kroz 1998 i to je rešenje ove naše jednačine. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!